Kako treba ispovedati bludne grehe? Oče, nedavno sam se na pokloničkom putovanju ispovedila kod sveštenika koji je tražio da podrobno ispovedim svoje bludne grehe, posle čega sam se osjećala veoma loše. Čula sam da sveti oci zabranjuju podrobno ispovedanje bludnih grehova jer to može biti sablažnjivo i za onoga ko se ispoveda i za samog sveštenika. Neprijatno je ispovedati grehove povezane sa bludom i zato je sveštenik ponekad prinuđen da iz duše onoga ko se ispoveda vadi ispovest kao kleštima. Onaj ko ispoveda bludne grehe treba da izbegne dve greške. Prvo, ne sme skrivati svoje grehe i straha da će sveštenik o njemu promeniti mišljenje, da će ga prezreti, da će nekome odati njegove grehe. To je demonska obmana. Sveštenik crkve nikada ne prezire one koji se istinski kaju, već se raduje iskreno ispovesti pokajnika kao što se lekar raduje ozdravljenju bolesnika. Drugo, treba izbjegavati na ispovesti opisivanje svojih bludnih grehova sa nepotrebnim pojedinostima, jer onaj ko se ispoveda nije u ordinaciji kod seksologa ili seksopatologa, već kod sveštenika u hramu Božijem. Pri ovakvoj detaljnoj ispovesti iščezava osjećanje pokajanja i stida, a slike počinjenih bludnih grehova naviru um, prouzrokujući duševno, ponekad čak i telesno uzbuđenje. Treba izabrati srednji put. Greh mora da bude tačno imenovan da bi sveštenik razumeo zašto se čovek kaje, ali pritom ne treba detaljno opisivati sam greh.